Poštovani prijatelji, dobro veče. Danas 29. maja, a inače da se podsjetimo da je 29. maj dan kada je 1453. godine pao Carigrad u otomanske ruke. Do tog momenta milenijumska prestonica Istočnog rimskog carstva. To je jedan nesrećan dan za sve nas hrišćane i posebno pravoslavne. Što se tiče danas je prvo bio održan sastanak dva upravna odbora pokreta Srpskog prirodnog kulturnog kluba Volja naroda i pokreta Srpskog ujedinjenja, u kojem, to je bilo kod Narodne biblioteke, održan u sali ćirilica, i tu smo pretresli neke aktivnosti ove tribine koje smo održali tokom prethodnog perioda u Beogradu, Nišu i Pančevu, ali i neki dogovor, načelan sporazum koji je postignut sa Mi snaga naroda profesora doktora Branimira Nestorovića, i razgovarali smo o daljem radu koji mi smo podržali za izbore listu 7 Mi snaga naroda profesor doktor Branimir Nestorović. Podržana je ta lista. I potom smo otišli na konvenciju te liste u hotel Jugoslaviju. Moram da vam kažem da nas je 10, bilo nas je 20-ak, tačnije 17 na sastanku, a 10 je otišlo na ovu konvenciju i stigli smo neki 40 minuta ranije, tako da moram da kažem da smo osetili baš dah ove tribine, odnosno tribine, to je konvencija. Ta sala, sada su dodata sedišta, pa je bilo 900 mesta, ali kako su stajali sa strane, jedan deo, mislim da je bilo oko 1000 ljudi. Bila je izvanredna atmosfera. Imali smo čast da sedimo na prvom redu, jedan manji deo je sedeo u drugom redu, i moram da kažem da sve što sam video tu je zaista bio jedan spektakl. Izuzetan spektakl ljudi koji veruju da se stanje u zemlji može promeniti, u srpstvu u celini, i veoma sam ponosan i srećan zbog toga. To je bila jedna izuzetna atmosfera. Branimir Nestorović je zaista jedna izuzetna ličnost. U jednom trenutku su mu i krenule suze radosnice kad je video sve to, i za mene lično je to bilo jedno veliko zadovoljstvo što sam tu prisustvovao, što sam imao prilike da čestitam svim ovim ljudima, da se zagrlim i izljubim i sa Pavićem i sa Branimirom Nestorovićem, da poželim sreću svim tim divnim ljudima, advokatici, po novom, Jeleni Pavlović, koji je narodni poslanik, Branku Lukiću, takođe advokatu i narodnom poslaniku. Nadam se čoveku koji će imati uspeha na ovim izborima kao gradonačelnik, doktoru Borisavu Antonijeviću, pukovniku Žarku Peciću, i da ne nabrajam dalje. To je zaista bilo izuzetno lepo, jedna spektakularna atmosfera, i uvijek ću zapamtiti ovaj dan kao nešto veoma lepo, jer mi svi verujemo da sve ove stvari koje vidimo u Srbiji i nisu dobre, mogu se promeniti preko ove liste. I to je jedan veliki optimizam. I kao retko kada sam se tako lepo osjećao. Posle smo mi koji smo kandidati za Skupštinu grada Beograda se popeli na binu, i izuzetno imam pozitivne utiske, emocije. Posle smo se seli i družili, naša ekipa. Hvala svim ljudima koje sam video. Reći ću nešto, nemojte mi zameriti.
Već dugo vremena kada se krećem po gradu ili po Srbiji i Republici Srpskoj i Crnoj Gori, imam prilike da me ljudi sreću. Prošle sedmice, 3 dana sam proveo u Banja Luci i ne sjećam se da sam prolazeći kroz centar grada, kroz šetalište, toliko ljudi me pozdravljalo, naravno i generala Kovača i ljude koji su s nama bili, ali, ajde da kažem, mene su nekako prepoznavali i toliko ljudi je želelo da se slika sa mnom za uspomen. Takav je slučaj ređe, ali se dešava svaki dan i u Beogradu, a posebno na ovoj konvenciji. I veoma mi je drago što obični ljudi, obični građani, sjećam se kad je bila konvencija Dveri, prošle godine bila je slična situacija. I drago mi je što postoje ljudi, to je velika satisfakcija koja se ne može izraziti u nekim drugim parametrima, kada vide u vama nešto što može doneti boljitak ili vam jednostavno odaju priznanje za nastupe. To je jedna svakodnevna scena, ali ovde je bila posebno rasprostranjena. I hvala vam, svi vi, dobri ljudi, mislim da smo dužni da nešto uradimo i da se nešto opipljivo da uradimo. Razgovarao sam sa svojim najbližim saradnicima. Posle smo seli u jedan restoran na Zelenom vencu, odnosno, ajde da kažemo, kafić. I cene su takve, ko će da večera, nego ajde da popijemo neka bezalkoholna pića. Malo sam se šalio, ali ima istine. Dakle, toliko je sve skupo da su večere prošla vremena. Ali bilo je veoma ugodno da razgovaramo šta mi možemo da uradimo. I složili smo se da je zemlja u teškoj situaciji i da jedino ako se stručni klubovi, kao što je naš manji pokreti, okupe, podrže organizaciju koja ima kapacite da nešto postigne na izborima. A to je upravo, pre svega, Branimir Nestorović i ova organizacija. Tako da, definišem, mi nismo se utopili u ovu organizaciju. Ja sam član i saveta stručnih i bit ću na listi, ali nisam član Mi snaga naroda, profesor dr. Branimir Nestorović. To je moguće. Sjećam se davno, zar je moguće da ima već 10 godina, evo ima, kada je Sanda Rašković-Ivić izabrana za predsjednicu Demokratske stranke Srbije, ja sam prihvatio veliku čast tada da budem član stručnog saveta za Rusiju pri Demokratskoj stranci Srbije. I tada sam upoznao, pa da sam ih donekle znao, i Marka Jakšića, i Slavišu Ristića, i Draganu Trivković, znam još od 2012. još iz Nikad granica. Tu je bilo više kvalitetnih ljudi. Dragoša Vučkovića, pokojnog, nažalost, Dragana Vesića i druge. A onda sam posle godinu dana prihvatio ponudu i došao sam u Demokratsku stranku Srbije. Tako da, kada su u pitanju Dveri, kao neki nastavak tog trećeg puta ili ostatak, pošto se smanjuju stranke koje zastupaju, odnosno preuzimaju i globalisti ili neke druge snage, to je bar moj utisak, takođe smo podržali Dveri za izbore. Sećam se tada kada sam jedini put bio na listi republičkoj, ušla je DSS u parlament. Ja nisam ušao, ja nisam bio tako visoko na listi, ali smo bili jedna lista koja je prešla cenzus i ušla u parlament. Sada sam veliki optimista da će mi, snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, ući u gradsku skupštinu. Meni nije najbitnije, ja sam na broju 8, da li ću ja ući lično, ali želim rezultat za ovu listu kao zalog da se napravi i ojača sutra stranka, o čemu je bila govora na ovoj skupštini. Dakle, u budućnosti Srbije ima ozbiljne probleme. Ovo je zemlja sa ozbiljnim problemima. I sa mene su bili impresivni govori i Branimira Nestorovića, i Jovane Pavlović, i ove druge Pavlovićke, ove doktorke, ove prve advokat, i Branka Lukića, i pukovnika Žarka Pesića, i
doktora Borislava Antonijevića i naravno Aleksandra Pavića, koji je morao, ja sam rekao Paviću, pa najavljen si na pravnom fakultetu, tema je Srebrenica, i on je potvrdio već od 19 sati, tako da je posle pola sata morao da ide. U svakom slučaju, ovo je jedan veliki moment kada verujemo da postoji snaga koja može da okonča ovaj ružan san, a to je slabljenje pre svega Srbije, a indirektno preko toga i srpskog naroda. Tako da moramo da nastavimo da se borimo i mislim da je ovo jedna profilisana priča intelektualaca, kulturnih ljudi koji razumeju i široko mase stanovništva. Ali jedna neophodna priča, nešto što je neophodno, mora doći do promene. Što pre, to bolje. Eto, tako, toliko. Što se tiče sukoba u Ukrajini, šta dolazi tu? Dolazi do toga da Ukrajinci kad potežu preostale snage koje dovode na front kod Harkova i ovde kod Lipca su zaustavili rusku stranu, čak su neznatno napredovali. Kod Volčanska je tvrdo i Rusi drže, čak malo napreduju, ali problem za Ukrajince što nemaju kvalitetne trupe i one koje podižu slabe druge linije fronta, tako da Rusi napreduju i kod Kupjanska, i kod Svatova, i kod Časovog Jara, i u širem regionu bivše Avdevke, a sada je to sektor koji se približe Karlovim jezerima i severozapadno od Arhangelskoja i od Očartina. Dakle, ukupno ruska strana je ta koja ima prednost i koja zna i ume da napreduje. Eto, ukratko, takva je situacija. Neka ostane zaokruženo da sedmica na Otovu, to je sedmica, kako kaže duhoviti Nestorović, to je sedmica, to je zgoditak za sve nas da ta lista dobije za beogradske izbore što više glasova. Moramo da razvijamo taj treći put. Ova dva druga puta su loša. I smešni su napadi na Branimira Nestorovića, koji zaista su satirični, da nemaju pozadinu dublju, a to je da on navodno podržava nezavisnost Kosova, Soroša, rezoluciju o Srebrenici, dakle koliko vrlo za mene teza, da ne kažem nešto drugo. Zbog čega bi ovaj video mogao da bude sankcionisan, moraju da se izbjegavaju teže reči. To morate da znate. Kada od mene očekujete nekada da nešto kažem i oštrije, to nije moguće ili nije poželjno jer se sankcioniše. I onda morate da odustanete od ovog videa ili imate drugu vrstu sankcije. Eto, to je jedna situacija. Upoznao sam i neobičnog pukovnika, gospodina koji je gostovao kod Bulatovića Nikše u pravom odgovoru i govorio vrlo interesantne stvari koje još nisam čuo, tako detaljno obrađene. Znam da je Draža Mihajlović održavao vezu sa Sovjetima, ali nisam znao da je to bilo tako duboko. I taj video ostavio velikog utiska na mene, kao na istoričara te epohe. On kaže da su dokazi, materijali bili deponovani kod Smilja Avramov. Mislim da to treba zaštititi i da je to pravo blago, da to treba dodatno izučiti. Eto toliko. Hvala na pažnji i do sljedećeg viđenja.